Na ovu temu od načelnika Moravičkog upravnog okruga zatražili su da se razgovaraju saglase stavovi oko buduće trase Dimitrije Paunović, načelnik Zlatiborskog upravnog okruga i Tihomir Petković, gradonačelnik Užica. Naime, postoji potpuna saglasnost oba okruga da deonicu autoputa na koridoru 11 od Preljine do Požege treba započeti odmah i završiti u što kraćem roku, ali i na vreme definisati trasu i raditi na pripremama za realizaciju deonice Požega-Boljari prema Crnoj Gori, Za koju su zainteresovani Arilje, Ivanjica i Sjenica da ide preko njihove teritorije, dok veći deo lokalnih samouprava Zlatiborskog okruga smatra da trasa treba da se planira pored većih naseljenih mesta kao što su Užice, Čajetina, Zlatibor, Nova Varoš, Priboj i Prijepolje, jer u tom slučaju bi bio veći protok vozila autoputem i imala bi veću ekonomsku opravdanost bez obzira na trenutno veće investicione troškove. Usto treba planirati i krakperu Republike Srpskoj, odnosno Mokroi Gori i Višegradu ali i ozbiljno razmišljati o konkretnim aktivnostima na deonici budućeg autoputa Preljina Pojate, za koju su zainteresovani posebno Moravički, Raški i Rasinski upravni okrug. Oba okruga su zainteresovani i za aktiviranje aerodroma za civilni saobraćaj, Moravički morava u Lađevcima, a Zlatiborski ponikve nedaleko od Užica. Pokušat ćemo da se na ovu temu dogovorimo kako bismo o tome imali jedinstven stav svih 14 gradova i opština sa teritorije Moravičkog i Zlatiborskog upravnog okruga sa kojim bismo upoznali podpredsednicu vlade i resornog ministra profesora doktora Zoranu Mihajlović, a ona to prenela premijeru i vladi Republike Srbije, navodi se u saopštenju načelnika Moravičkog upravnog okruga Slobodana Jolovića.